Ja sam Mili Čolić, a vi gledate još jedan Milizam. Ona je intrigantna, interesantna, volimo da je gledamo, a posle toga još više volimo da prepričavamo ono što je rekla. Odmah posle razvoda, Jovana Jeremić preko puta mene. Češ da ponoviš još jedan? Neću. Dobrodošla u Milizam. Nalazimo se, verovali ili ne, tačno posle 3 godine. Ja sam gledao nešto kada sam ja poslednji put razgovarao sa tobom, jer ipak nije isto kada ja dolazim kod tebe. Malo je drugačije kada ti dolaziš kod mene. Jeste, i rekla sam ti da nema me uopšte puno. Ne dajem uopšte puno intervjua, zato što dosta sve ide preko Instagrama i novinari me uvek sačekaju kad imam neke važne događaje u životu. Dobro. Ja sam neko ko je otvoren za novinara, ali me nema puno zato što stvarno nemam vremena i što sam negde rešila da malo da promenim svoj život generalno. U tom smislu da svoje vreme sad trošim na dete, na prvom mestu i na ljude, na moje prijatelje i na ljude koji mi prijaju. Eto, iskreno. Kažeš nemate, a stiče se utisak da se ne skidaš sa portala i sa televizije. Pa si to objasnila tako što kažeš da, da prenosimo kao to što se dešava na Instagramu. Pa znaš kako, ja sam dosta kliktabilna i mene novinari mnogo vole i ja volim novinare. Ja ne krijem, meni su svi novinari prijatelji i stvarno imam jako lepo iskustvo sa svim novinarima zato što ja znam šta novinarima treba jer sam ja sama novinar, pre svega, pa tek onda voditelj. I ja uvijek dajem dovoljno materijala da se o meni piše. Znači, sve to što smo mi pratili, recimo, u poslednjih godinu dana, pošto je meni okidač za ovaj intervju, ono što se dešavalo u poslednjih godinu dana. Dobro, jesno. Rekao bih da ti karijera i da ti život nikada nisu bili turbulentni. Tačno. I da si postala još veći fenomen nego kada smo pričali pre 3 godine. Pre 3 godine se sve vezivalo za reality, za tvoj porođaj u tom trenutku. Tačno. I sećam se da si došla kod mene kada si ponovo ušla u javnost i kada si se vratila poslu i medijima. Šta se promenilo za te 3 godine? Promenila sam se ja dosta i upravo si. Ja uvek dajem tebi intervju kada ulazimo u jednu novu životnu fazu. Ajde, sad ćemo da kažemo. Dobro, da, reći ćemo koja je to životna faza. Ja sam hteo da nam neke druge stvari budu okidač, a onda je pre 2 dana, 3 dana odjeknula ta vest da si se ti 7. marta i zvanično razvela. Tačno. I na početak, na prvom danu posta. Yes. I ti si na svom Instagramu povezala te dve stvari. Yes. Kao izuzetno važne u tvom životu. Meni je čudno da neko razvod povezuje sa postom, uskršnjim, velikim. To se desilo spontano, tada je zakazano ročište, to nema veze sa mnom, tada je sudija zakazala ročište, ali jeste važno zato što se meni sve događa na praznik. Znači, od toga da sam fakultet završila na praznik, odnosno... Na koji praznik? Na Svete Vrač. U novembru, do toga da sam se udala na Đurđevdan, da sam ja rođena moći Svete Petke, da sam nevina si izgubila na Vidovdan. Pa dobro, tebi je znači ceo život jedan crkveni kalendar, čoveč. Jeste, evo ti, i razvela sam se na prvi dan posta, zamisli šta će biti na Vaskrs. Pa na Vaskrs, ako se ne desi, ako se ne desi neka velika ljubav na Vaskrs, ja ne znam šta će da se desi. Pomislim se što je ja. Ja bih voljela da mi se desi velika ljubav na Vaskrs, jer mislim da sam ja spremna za jednu novu ljubav, zato što zvanično sam se razvela 7. ali ja sa svojim suprugom ne živim već od septembra meseca 21. Kako se osjećaš povodom toga što si se razvela i što nisi više sa čovekom sa kojim imaš i dete? Često insistiraš na svim svojim uspesima u karijeri, u životu. Da li je ovo jedan poraz i kako to doživljavaš uopšte? Nije, to mi je i Kresović rekao, ja ne mogu da ti čestitam jer svaki razvod je poraz. Nije, ovaj razvod nije bio poraz, to je bila moja pobeda. Ja sam pobedila sebe. Sad ću da ti objasnim zbog čega. Prvo, Boja i ja smo u fenomenalnim odnosima. Ja nikad ne kažem da je moj bivši partner i nikad se njega neću odreći, niti sam ga se odrekla ovim razvodom. Samo sam jednostavno bila časna i prema sebi i prema njemu. Ja nisam žena koja voli da vara, ja nisam želala da ostajem u braku u kojem
postoji mogućnost da ja uradim neke stvari koje ne želim, niti je to moj suprug zaslužio. I drugo, svoj život sam videla na drugačiji način od ovog Čime si to bila nezadovoljna ako si ti već u braku razmišljala šta može da se desi? Pa si to predupredila tako što si rešila da se razvedeš? Prestale su, da kažem, te jake emocije. Ja sam žena koja žive ljubavi. I ja sam se udala u prvom braku iz ljubavi i udaću se i drugi put kada dođe do toga, možda se više nikada ne udam, jer ja kažem za sebe da jednostavno meni više nije udaja prioritet. Ja sam sve ostvarila, ja sam 5 godina ostvarila i udala i rodila i prešla na najgledaniju, najjaču televiziju i stvarno sam sebe ostvarila u svim pogledima i kupila sebi stan od svojih para, od svog rada i sve imam. Ono što u budućnosti sebi želim, to je stvarno jedna prava ljubav i jedna, kako da ti kažem, slobodna volja. Da možeš da živiš sa nekima, da ne budeš obligatorno vezan za neku zajednicu, jer ja sam žena koja više volim ambračne zajednice, ja volim zajednicu, nego sad papirološki da se vezujem. Ti bi da se zabavljaš celog života, ti bi da celog života imaš dečka i da budeš devojka. Verenica. Verenica, da. A ti se dopada taj status? Da, taj status mi se sviđa, vanbračna partnerka. A vanbračna partnerka? Ja ne volim da se zabavljam, ja volim da imam ozbiljnu vezu i da se zabavljam sa partnerom s kojim jesam, jel? Ali da cijel život budem devojka, onda ću se mi to definisao i da on bude moj momak. I nema veze koliko godina ima, jer smatram da je najveća ljubav u slobodi, da ja ne moram njega da vežem isačima da me voli najviše na svetu i obrnuto. Šta ti onda bi da se prvi put udaš? Mlada, luda, glupa? Ne, želela sam da budem udata. Želela sam da se udam. Da kažem, da ispunim i to da vidim kako je. I mogu da ti kažem da mi fantastično ide. Iako je došlo do razvoda. Pa sad je to malo ovako kontradiktorno. Pa izgleda tako na prvi pogled, ali nije. Ja se jako lepo snalazim u zajednici i to meni prija. Ja volim stabilnost i volim mir. I nisam ja tip koji voli mnogo da izlazi, da ludira se i to. Ne. On najveće ludilo vidjeti u kod mene u studiju. Pa ja opet moram da te pitam onda na sve ovo šta je glavni razlog tvog razvoda. Ako se dobro snalaziš u zajednici, želela si da se udaš. Rekla sam ti, jednostavno emocije su posle određenog vremena nas plasle i moj stil života se razlikovao od dvojnog, moj je drugačiji tip. Je li on bio ljubomoran na tvoj uspeh? Nikad. Znači, on je pojam muškarca za sve ove koji su umeđu vremenu pokušavali kod mene, a bilo ih je. On je pojam koliko je stabilan i u glavi jak, što se tiče, on je meni najveća podrška i dan danas. Ko pokušava kod tebe? On se uvek, samo da ti kažem njega, on se uvek ponosio s time što ja jesam. Ali nije bio u medijima tako zastupljen kao ti, jer misliš da nam nije bio zanimljiv, da ti nisi davala ili on nije želeo? Ne, ni on želeo, a ja i ne volim muškarce koji se trpaju u prvi plan. Ja volim muškarce koji su meni podrška i senke, a za koje se zna da sam sa njima i zna se čija sam cura, devojka i to je negde psihoprofil mog muškarca, da to ne bude čovek koji ječi u prvom planu ja pa ja, jer on treba da pusti mene da to budem ja, da bude jedna moja mirna luka, stabilnost i da se zna čija sam i s kim sam, ali i da jednostavno se osjećam sigurno sa njim, meni je sigurnost na prvom mjestu. Ti zapravo tražiš jednu mirnu luku sa nemirnim morem. Jel može to tako da definiš kako ja to definišem, da ovdje si sad došla kod mene, trebao sam da te stavim ovdje da legneš. Bilo sam ti dobar psihijatar. Ali ovaj, okej. Ne, ti mene odlično razumeš. Kakvi to muškarci tebe opsedaju sada od kako si objavila da si razvedena i da li su te možda opsedali i dok si bila udata? Bilo je i oni koji su mi slali poruke kad sam bila udata, ali naravno nisu dobili nikakvu povratnu reakciju, jer ja sam žena s kodeksom, ja ne varam. Znači, ja sam s jednim tipom, ja sam s tipom i tu nema priče. Može da dođe Vladimir Putin i da kaže, Jovana, ti se meni sviđaš, ja bi mu rekao, Putine, izvini kad se razvedem ili kada raskinem sa mojim momkom, možeš da hoćeš da gde mi reći. A kad se on razvede? Ko? Pa Putin. Razveden je on. A dobro, ali ne konkretno Putin, nego taj neki Putin, jer mora da bude slobodan. Mi se nabacivali mnogo oženjenih, jednostavno mnogo oženjenih. Ja ne podnosim kada mi se oženjen tipa. Oni kod tebe ne dolaze u obzir ni u kakvoj varijanti, ni u seks, ni... Ne, ja nemam seks, ja volim ljubav, a ljubav godim kad sam s nekim u stabilnoj vezi. Znači, ja se razlikom od drugih javnih ličnosti, kod mene nema tih daj trange, frange priča. Ja sam sposobna da budem 10 godina sama i da se bavim sobom, svojom karijerom, prijateljima i detetom, ali da 11. godine dođe pravi čovek koji me zaslužuje. Znači, ja nikad neću biti da
poklonim vreme sa nekim tipom, ne, samo ako je to neko za koga ja procenim da je dobar čovjek, da ima dušu i da može da me isprati, da mi pruži tu jednu sigurnost koja je meni neophodna, pre svega ta emotivna sigurnost, ja ću biti u vezi. Ako takvog nema, neću biti. I zvale su me neke novinarke i pokušavale su na neke načine da mi stave, da mi imputiraju neke muškarce. Ja sam rekla, ne, džabe, džabe, to stvarno ne postoji. Spremna si 10 godina da budeš bez seksualnog odnosa? Da, apsolutno. Nemam da problem. Koliko si najduže bila bez seksa? Sad sam onako zaprepašten. Koliko hoćeš, pa kao koliko hoću, ja neću. Ja sam izuzetno strastvena žena, pa to je... ali ja se palim samo kada emotivno se režem za nekoga. Mm-hmm. A inače sam Santa Leda ovako. Iako to niko ne bi rekao, ja zrcam od seksepila, ali stvar je u tome da ja baš proizvodim te pravi izvorni seksepil, ne usinjen, zato što kada volim, ja spavam sa nekim. Kada ne volim, ja ne mogu da vodim ljubav. Ako ne mogu da vodim ljubav, meni seks ništa ne znači. Da se izdrndam i odem u teretanu, otrčim, istreniram i brate bude nova Jovana. I to je taj kao to se zove. Ja nisam zavisnica od seksa, ja to radim za užitka i kada nekog volim. Ja umem da volim i zato mi startuju muškarci, zato sam njima tako interesantna i zato vole da provode vreme u mom prisustvu. Jer prvo sam dobar psihijatar, drugo razumem, meni su svi prijatelji muškarci. Ja ih i razumem. Žena i sestra i drug. Bra. Da kažemo, da kažemo ovaj, po pesmi. I žena i sestra i druga, ali ljubavnica nikad. Malo pre sam prisustvovao jednoj sceni koja me je vrlo zaintrigirala. Kaži. I moram da je podelim sa gledaocima, jer ti nećeš da je podeliš, a želiš da je ispričam, ne, priznaj. Ti kaži, ti ispričaj. Pa, ti želiš da ja to ispričam. Čekam ja tebe na ovom dogovorenom snimanju i ti meni prilaziš i ja ti kažem, ženo, kakva ti je to bunda, kad se spuštaju, spušta se staklo iz jednog lepog automobila, limuzine i neko te fotka s leđa. Ja kažem, okreni se, reko neko hoće da te fotografiše, a gospodina kog nismo prepoznali kaže, moramo da predstavimo i promovišemo javnu ličnost. I ti si sada zaintrigirana ko je to bio, ali ja, tako? Ja ne znam ko je bio taj gospodin, zato što je stvarno bio top frajer. Ja sam bila šokirana, bila sam bez obzira. Prvo mi je delovao, ja stvarno ne znam ko je taj čovjek kad se javim posle ove emisije. Zato što delovao mi je kao da ga znam cijelo život, a ne znam ga. Mm-hmm. I ja stvarno ne znam ko je čovjek. Ozbiljno. Mm-hmm. Baš je onako bio dobar frajer. Jeste, bio je zgodan naučiti i fotkao te je. Jeste. Ali sleđa. Ne znam šta ću mu ja sleđa. Pa ne znam ni ja, ja sam te zbog toga i okrenuo. Još ti imam... Znam. Ja sam te okrenuo da te slika spreda. Ali baš je dobar spreda. Bio frajer. Da. Naprimjer, baš je bio dobar frajer. Baš je bio, odreagovala sam ovo njegov, frapirao me je. Kada si pre skoro, pa ima skoro godinu dana, isto jedna vest koja je odjeknula kao bomba je bila da je Jovana Jeremić dala otkaz na televiziji i rešila da se na određeno vreme povuče je iz medija. Još to te nikada nisam pitao, a sreli smo se. Ne mogu da poverujem da nisi u tom trenutku znala gde ćeš raditi i da ćeš imati novi angažman, jer si nas tu malo lagala. Nisam lagala, samo nisam htjela da otkrivam svoje planove zbog nekih drugih stvari i htjela sam da vidim, najiskrenije ću ti reći, kako će da se ponašaju ljudi kada mislim da sam propala. Znači ja ponuda je postojala kada si ti dala otkaz na televiziji na kojoj si radila. Ideja, ponuda... Ne, ponuda je nastala onda kada sam ja, kada se čulo da sam ja otišla. Ja sam otišla ne znajući gdje ću da idem, jer jednostavno mislim da se nije korektno postupilo prema meni i mom 10-godišnjem radu. Ja sam neko koja ostavlja svoje zdravlje na televiziji gde sam bila i tu sam televiziju gledala kao svoju, ali jednostavno ja sam žena koja je vrlo samostalna i koja koliko para daš, toliko muzike dobiješ i navikla sam da za svoj posao budem dobro plaćena u svakom smislu. Ja se ne bavim ni najstarijim zanatom na svijetu, nisam nikome ni švalerka ni ljubavnica, nemam dodatne sponzore, isključivo sve što sam stekla u životu, stekla sam u čistog novinarstva i show biznisa. I tu ću da ti se zaustavim, dala sam ti odgovor na pitanje. Da, ali si mi dala i odličan šlagor za sljedeće pitanje. Kako si to uspela da povežeš i da li je uopšte normalno povezati informativu i show biznis? Ti si krenula da, u show biznis i bavila si se realitijem. I ja sam te u jednoj velikoj kolumni koju sam pisao o tebi, i ti to znaš, ja sam to tebi rekao mnogo puta, nazvao reality novinarkom. To mogu kasnije i da obrazložim jer hoću još nešto da te pitam. Ali si nam sve vreme davala jasno do znanja da ti hoćeš da se baviš informativom. Tako je. I došla da je to samo bila faza u mom životu. Da je to bila faza. Došla si do informative. Ovo je već druga televizija na kojoj radiš informativni program.
i kako si to uspela da povežeš i misliš li da je to normalno? Da, apsolutno je normalno jer ja sam i počela kao informativni novinar. Ja sam u reality bila ubačena od strane mojih nadređenih na televiziji gde sam nekad radila jer su oni smatrali da ja to treba da radim. To nije bilo od mojom voljom, ja sam kao profesionalac. Ali nije ti loše išlo? Fantastično mi je išlo. I opet da mogu da biram put, išla bi tim putem. Jer iz reality su ljudi upoznali ko sam, šta sam, šta volim da jedem, pijem, kakva muškarce volim, koju školu sam završila i to nikada ne bi znali da nisam vodila reality. Je li to važno? Prevažno. Zašto? Zato što se tako postaje zvezda. Ne možeš da postaneš zvezda u Srbiji ako ne daš jedan dio svog privatnog života. Zar nisi dala sve? Nisam. Šta je ostalo? Dobro, ali vidi, to je jako lako reći, to je okej. I to svako ima pravo da kaže, nemate vi pojma ko je Jovana Jerić, nemate vi pojma ko je Mili, ili nije to važno. Vi ste videli ono što sam ja vama htela da dam. Ali da li, čini mi se ponekad da nam daješ previše? To je samo izgleda tako, ali nije. Suštinu nikad nisam dala, suština će zauvek postati tajna. I nju znaju samo moj partner i moji bliski prijatelji. Znači, moj partner i moji bliski prijatelji, jer ono koje je prava Jovana Jeremić, to samo znaju moji najbliži. Jedna vrlo smrtno ozbiljna osoba, koja jako ozbiljno pristupa stvarima, što je dokazala, jer je ja nisam počela od nule, ja sam počela od milost beskonačnosti. Znači, od Ibarske magistrale, preko pravnog fakulteta, Happy-a, do Pinka i pozicije broj 1 u srpskim medijima. Dobro, kada kažeš od Ibarske magistrale zvuči... pa zvuči mnogo gore nego što zaista jeste. Ali bilo je zato što si, teško. Ali koliko je to moglo da bude teško devojci koja dolazi iz funkcionalne porodice, imala si i rodite, imaš i majku i oca, išla si u školu, školovala si se. Pa sve je to put. Znači, pa sve je to put, ali nije kao sad to baš toliko da si došla iz nekog rudnika, mislim, znaš. Iz neke teške sirotinje. Nema to veze, ne pričamo mi sad o statusu. Pa dobro. Ja sam uvek imala sve, ali mi pričamo o tome koliko je trebalo probiti se među decom čiji su roditelji prejaki. Ja sam sama gradila sebi put. Mi pričamo o tome da su druga deca imala mnogo bolju startnu poziciju od mene, da je meni trebalo da se izborim za poziciju u društvu, a da su drugi mnogi dobili to gotovo. Sad takve dece više nigde nema, ja sam broj jedan. Ali da se vratim na informativu, meni je jedino uspelo da iz reality programa, zaista se pozicioniram tako da sam broj jedan u informativnom svetu. To je zato što sam ja u srži informativni novinar. Ili zato što si u informativu unela i mnogo realitija? Ne, to nije reality. Tu ti greš, to nije uopšte reality. Dobro. Ne, to nije reality. To je samo živa reč i jedna diskusija i rasprava koja je imala isto Olivera Kovačević u Klopci 90-ih godina i 2000-ih kada je radila na BK, što se zaboravilo, jer su onda došli likovi u informativu koji se foliraju i glume ozbiljnost i misle da je kredibilitet kad se ti foliraš u informativu i čitaš ono glupog idiota, ono što ti je neki urednik napisao. I reći ću ti još jednu vrlo važnu stvar vezano za, upravo za taj za informativni program. Ja sam jedina u Srbiji koja je uvela novi pravac u informativi. Koji je to pravac? To je pravac kreativno informativno novinarstvo. Znači, vikendom se proizvodi kreativno informativni program. To nije klasičan informativni program. To je show program informative koji ima kreativne momente. Da mi možemo da pričamo o izboru pesme Eurovizije, da možemo da pričamo o vlaškoj magiji, da mi možemo da pričamo o pedofiliji, da možemo da pričamo o nekim stvarima koji nisu čisti informativno-politički program. A da možemo usputi da igramo? Sve možemo. To jeste po tebi okej. Potpuno okej. I da se zaigra, i da se zapeva. I da se zaigra, i da se zapeva, i da se popije kad su praznici, sve. Jer to je život, apsolutno. I toga će biti u mojim emisijama. Sve što je život, bit će u vikend izdanjima na Pinku. I ja sam rekla, mene samo možete da gledate na Pinku, to jeste tako. Znači, vikendom na Pinku će ljudi gledati sve ono u čemu pre svega drugi ćute. Zatim, moj program je dobio jednu drugu komponentu, pored kreativno-informativnog, to je humanitarnog karaktera. I humanog, pre svega, izvinim. Humanitarno je drugo humanog karaktera, da ja imam publiku, reši problem, da se ja stvarno zalažem za interese naroda. I ko zna, zapamti ovdje, šta će proizići iz toga. Da li vidiš tu granicu kada šeruju tvoje klipove, kada te montiraju i sve to, da li možeš da vidiš gde se završava ta neka ljubav, a gde počinje sprdnja? Plašiš li se, osjećaš li da možda jedan deo ljudi koji je vrlo, vrlo aktivan na društvenim mrežama se sa tobom ponekad isprda? Ja to znam.
znam, meni je sve zabavno, ja tu sve šerujem na mom storiju, ti si to primetio. Zato što je sve to marketing, a sprdeli se upravo ti polu i kvazi intelektualci isfrustrirani. Ljudi koji nisu uspeli u svojim karijerama, koji se nisu dokazali kao očevi i majke, koji su nesrećno oženjeni i udati, koji pre podne mrze sebe, a popodne mrze svoje bližnje, to su ti ljudi. A ja njima praštam, ja njih sve šerujem, da im dam bar malo publiciteta da dođu do neke pažnje, znaš kako oni žele tu pažnju koju imam ja. A ja nikad nisam bila cici, ja sam u životu ljudima davala i 500 puta mi se vraćalo i ako njima to znači, pa moj profil je javno dobro. Ako je samo inteligentno, ako je interesantno, ja sve to šerujem. Razmišljaš li sada dok razgovaramo? Ja stvarno nemam negativnu emociju. Ja nemam negativnu emociju ni prema kome. Ni prema čak nikome. Neću da spominjem još jednog kolegu u drugim medijima koji odlazi u Hrvatsku, pola sata govori o meni. Ja stvarno tog čoveka čak u biti volim. Jer volim ga i žalim ga jer je strašno isfrustriran. Jer je svoju cijelu karijeru gradio na tim što je napadao Ivan Ivanović. A on te komentariše? A on je bio u Hrvatskoj, ali sad izašao emisija pola sata priča Jovan Jerević. Ivane, druže mi, znači ja tebe toliko, ti si meni toliko sladak, ali moraš da smršaš prvo to morat, da ti kažem, mogu ti veliki stomak. Majke mi. Ja njega negde ga žalim, žao mi ga, a nije on loš lik. On samo nesrećan. I milion puta sam pomislila da mu pustim poruku svega, a da izađemo na piće, da ga saslušam. Jer ja, on je meni, na primjer, on je meni stvarno simpatičan, beskreno. Ali ja negde kapiram da je on jako, jako nesrećan i frustriran zbog cijele situacije gdje je on sad trenutno i da ne ide na nacionalnoj frekvenciji. Meni je to jasno, meni je žao. Misliš da su to glavni okidači? Da je svaki novinar... Ne samo kod mene, mnoga prijateljstva su popucala na estradi kad su... Zbog nacionalne frekvencije. Kad su prešle na kabel, neke su ostale na... Znaš, to je te bolesna ambicija i bolesna... Kad nisi svestan nekih svojih vrednosti ili onoga što želiš u životu, pa ako nisi želao kabel, što si ostao na kabel? Postoje druge profesije. Čekaj, što moraš svaki put budeš voditelj. Možeš da budeš PR u nekoj agenciji, možeš u nekoj, možda otvoriš svoju firmu. Znači, to ti je ono grčevito ko će da bude popularan. Ja sam u jednom momentu htjela da bude popularna, ali mene je to prošlo. Ja sam više i da. Kunem ti se. A sada kada kažeš htjela si da budeš popularna, znamo kako si do toga došla, to je sve okej. Radom. Ne, kažem, na to i mislim, nije problem, već i pre toga rekla. Nisam mislio da umanjim značaj svega što si radila. Da li pravilaš nešto? Ma ne to, nego šta je sada kao, sad si došla do te popularnosti, šta je krajnja instanca? To niko ne zna. Ja sam se to pitala i jedan moj jako moćan prijatelj me pitao, pa kao, nećeš se život biti voditelj jutarnjeg programa. Pa dobro, i da budeš, nije to loše. Pa zna od mene. Dobro, ali nije loše biti voditelj jutarnjeg programa celog života i urednik tog jutarnjeg programa. Upravo tako, ali zna od mene da sam ja osvajač Aleksandar Makedonski. Ja iskreno ti kažem, ja ne znam. Ja ne znam šta je sledeće. Prvi put sam u toj životnoj fazi. Dobro, i ovo je jako kratko, ovo je tek u septembru počelo. Pa da, ali dugo sam ja već, ja jutarnji već radim 4 godine. Pa dobro, ali na Pinku od septembra, znači ajde, to mora bar da bude, da, skoro godinu dana. Skoro godinu dana, ali da ti kažem, sigurno još duži niz godina ću se baviti ovim poslom, jer to je moj život, ja živim za svoju publiku, jer ja kažem, ja ne vodim emisiju, ja nastupam. Ja pripremam, ja sam showman, ja nastupam svakog vikenda. A posle ići ćemo tamo gdje me život odvede i to će mnogo zavisiti od toga... A posle ćeš nastupati gdje te budu zvali možda, jel? Posle sve zavisi od toga ko će biti moj životni partner. Jer u mnogome će to izmeniti moju sudbinu, zato što to govorim. Znači, to će mnogo izmeniti moju sudbinu, jer ja sam žena koja je jako lojalna i kada imam nekog koga mogu da sledim i koji je dovoljno jak, da je jači od mene, da mogu da ga sledim, onda se i ja menjam. Da li mi koji radimo u medijima i u prvom redu na televiziji lečimo neke svoje komplekse i da li ti lečiš svoje komplekse iz detinjstva, iz mladosti? Jesi ih izlečila? Pa ne znam, imam te komplekse kod đaka generacije, znaš. I vjerovatno zato i toliko ističem obrazovanje. Je li moguće da te to drži u 30 godina? Ne mogu da shvatim. Evo, ja te najiskrenije pitam, izvini, ja te najiskrenije pitam kao da nema kamera, kao da sami sedimo sada na ovoj kafi. Ja ću ti to reći, evo sada, toliko sam ti stvari rekao u lice. Ono, koliko se poznajemo, da li je moguće da ti 30 godina još uvek razmišljaš o tome šta je bilo na kraju 8. razreda u osnovnoj školi Sava Kerković? Sava Kerković nam je svima izašao na mozak. Ja mislim da je to najpoznatija škola. Pa zašto, ženo Božja? Sad ću da ti kažem. Zato što je to bila najveća trauma u najkritičnijem uzrastu, to je adolescencija.
i zato što vi to ne možeš da razumeš jer nisi prošao. Ti ne možeš da razumeš šta znači kad ti neko uzme nešto što si ti zaslužio. Ti si danonoćno radio na nečem. Ja sam se prvi put tada susrela da meni oduzmu nešto što sam ja zaslužila. I to je bio kidač u mom životu da je postanem borac i da više nikad nikom, nijednom čoveku ne dozvolim da mi oduzme ono što meni pripada. A zar ti više nikada ništa nisu uzimali u životu posle toga? Nisu. Da li je moguće? Nisu. Sve posle te diplome, znači, pa dobro, ti si onda stvarno jedna srećna žena ako ti samo fali diploma đaka generacije iz osnovne škole. Ja sam i dobila, u srednje sam dobila, molim te, pazi. Bila si u gimnaziji, si bila đak generacije. I to nije izlečilo kompleks od... Ne, to se čak, taj kompleks, to se zove, sad ću ti kažem, to se posle meni prelilo i na partnerske odnose. Naprimjer, to ti je kompleks priznatosti, znači šta je poenta? Ja isto i u odnosima, ja uvek pitam šta sam je tebi, šta si ti meni. Znači, ja volim taj status, to priznanje, to je meni neophodno, ja sam taj tip žene. Kad kažu ima ona pesma, nemam ništa protiv nije dok na drugom mjestu je ta pesma. E, to ti je oslikalo moj karakter. Taj kompleks iz đak generacije sam se prelio meni na ceo život, jer ja isključivo zahtevam da budem priznata, prvo gde radim. Šta sam ja tebi, šta si ti meni, znači, koja je moja funkcija tamo gde radim, koji je moj status. To je moje prvo pitanje. Ali zar ne treba... To je isto i u partnerskim odnosima. Ja uvek volim da znam šta sam, ja tebi šta si, nema tu meni između. Znaš, neka kombinacija, znaš, to druga švala kada nikad u životu to ne bi moglo. Čekaj, da ti budeš druga, to je meni ispod časti. Znači, meni je status mnogo važniji u životu od svega. A to ti se izrodilo od tog kompleksa, to je meni objasnio psiholog s kojim sam razgovarao, nek ću me napamet. Dobro, dobro. Ovo je on meni objasnio šta je meni taj... Ta kataklizma u organizmu izazvala. Ja sam imala zdravstvene probleme, strašan hormonski disbalans, velike probleme sa menstruacijom, izazivanje prvog ciklusa, gde sa 18 godina nisam mogla normalno da funkcionišem. Znači, ja sam samo rekla da ja praštam tom direktoru škole šta je on izazvao kod mene. Praštam i zbog toga što znam što se njemu posle dogodilo i to neću da iznosim jer nije čamačno. Sve to posložio tamo, baš da je moj mesto. Ali svako ko si ikada ogrešio mene, bilo poslovno, bilo emotivno, da me u ljubavi prešao, bilo školski, ovo što se događalo u adolescenciji, strašno im se dobilo u glavu. Jer ja sam mnogo pošten lik i nikog u životu nisam prevarila, prema svakome sam bila korektna, nikog nisam povredila svesno. I strašno vodim račun o tome jer to su sve agresije koje ti kasnije dođe na napad, ako ne tebi onda tvoje deci. I veruj mi da im se vratilo katastrofa u životu svim tim nekim tim ljudima za koje znam da su me prevarili u životu. Znači, to je osnovni okidač zbog kog ti insistiraš na obrazovanju, insistiraš na statusu i insistiraš na svim svojim uspesima, ali tako? Isključivo, da. Ne smeta ti ako neko misli da si prenaglašena u tome, da si dosadna i da to pomalo opterećuje. Znam, ja to znam. Ali taj niš u mojim cipelama, to nije bilo oduzeto đak generacije u osmom razredu, bilo oduzeto meni. Zbog toga sam ja bila u bolnici i tako dalje, da ne ulazimo. Iz tog razloga ću uvek isticati. Jer mene je moja publika prihvatila sa tim sindromom. Znači ti negde sa tim sindromom? To je sindrom isticanja svog statusa i toga ko si i šta si. Na bazi rezultata. To nije hvaljenje sebe. To je ono što su neke pevačice neobrazovane komentarisale, da im ja objasnim. Pošto su pobrkale lončiće, moraju da znaju da je njihovo mesto u sistemu. Postoje obrazovane pevačice i neobrazovane. Ove neobrazovane ne mogu da komentarišu neko ko je intelektualac. Znači oni mogu da pričaju o tome kako ko peva, da li ko promašio ton, pošto ja to ne smem da komentarišem jer ja ne znam da pevam, ali ne mogu da komentarišu obrazovanu osobu jer one moraju da znaju da ja ne hvalim samu sebe, da ja samo ističem svoje rezultate. I uvek ću ih isticati, kao što ću da istaknem i tvoje, istaći ću i Vučićeve rezultate i tako dalje. Znači, mi pričamo o rezultatima, jer ako ti ne postaviš sebe gde ti je mesto, drugi koji ne zaslužuju će te postaviti tamo gde ne pripadaš. Da li je i to potvrda tvog rejtinga, da li nam rejting iz minuta u minut pokazuješ svake subote i nedelje da bi došla do svog statusa? Ti nisi strpljiva da sačekaš da neko drugi to objavi, da recimo sačekaš da se to objavi uveče u dnevniku koliko je tvoj jutarnji program bio gledan. Ne, nisam strpljiva zato što ja volim, ja sam čovjek trenutka. Ja sam vrlo spontana, iskrena i hoću tu emociju moje sreće zbog toga što smo najgledaniji i da podelim sa svojim gledalcima, jer to su oni. To nisam ja. To su oni. I pošto su to oni, što im ja to ne bi rekla.
poslove u dnevniku ne krade što će, mogu da pričam kako u što god hoće. Naravno, oni mene posle pohvale. Dobro. Ja sam svoj kompleks koji sam zadobila, ne zato što sam ja žena, nego zato što mi je drugi čovjek to naneo u osnovnoj školi, pretočila u nešto što je sastavni dio moje ličnosti, što je narod Srbije i regiona prihvatio i razumeo. Narod to prihvata, on mene razume. I milion puta mi ljudi priđu i kažu, ma daj, nema više da se sekiraš za ono. To nikad neće prestati kod mene, zato ću ja uvek štititi ljude koji su pametni, koji su obrazovani, djecu koje hoće da uče. I zato ću se uvek boriti za obrazovanje, zato ću obrazovanje, da je obrazovanje strašno važno i ima obrazovanje. Kada si napravila pauzu pre godinu dana, o čemu stalno se nešto vraćam, rekla si da je... Ali oni koji nisu obrazovani, oni biraju obrazovane da rade za njih. Kada si napravila pauzu, jedna od izjava je bila da si rešila da napustiš posao na određeno vreme zbog svoje ćerke. Jeste. Tada si nam i rekla da je ona u nedostatku tebe, istina, u nedostatku tebe, tvoje figure kao majke, imala određene probleme sa govorom, je li tako? Da. Kako je ona sada? Šta se tu desilo zapravo i šta se dešava sada? Ništa, išli smo kod logopeda redovno svaki dan, znači od ponedjeljka do petka, posle vrtića, drugo dete priča, sad ne možeš da zaustaviš, kucni u drvo, znači ja sam se stvarno promijenila. Znaš što, nije to samo stvar vremena, ja sam promijenila energiju prema svom detetu. Si se uplašila tada, jel ti nije bilo sve jedno? Jesam, mnogo sam se uplašila. Znači, ja tad nisam htjela da pričam koliko sam se ja bila uplašila mnogo. Što sam se suočila, ne sa problemom, ja sam to shvatila svoju odgovornost i svoju stvar koju nisam dobro odradila. Osjećaj krivice me je hvatao jer ja sam jako odgovorna žena. Prvo sam odgovorna radnica, odgovorna majka, odgovorna supruga. To možeš i moju da pitaš, iako mi je prvi muž. Ja sam to shvatila kao svoj propust, neki propust koji sam... Počela sam sebe da krivim, a onda sam shvatila... Si oprostila to sebi sada? Ili opraštaš? Zato što to nije suštinski bio moj propust, neko je legla i njoslejna. I što se sada došla na svoje mesto. Ali što je važno, to je moja poruka. Roditelji, kada vide da dete do druge godine ne priča ili bilo kako malo priča, moj savjet, pošto sam ja prošla tu borbu, jeste da odmah dete vode kod logopeda. Jer to je sat vremena, to je 45 minuta. Mnogo je bolje da sa dvije godine dete ima obavezu, stekne obavezu da posle vrtića, ili ako ne ide u vrtić, ide kod logopeda. I da se to drži. Ja konkretno, moje dete će voditi do prvog razreda. Zašto? Nešto njoj treba. Hoću sada da je upišem u školu lepo govora. I vidjet ću da će Leja izrasti ili u neku spikerku ili... Zato što mora... Roditelj mora da predupredi stvar. Znači, da čim vidi, da ne laže sebe. Da ne kaže, ma od dana, sutra, preko sutra. Nisi lagala sebe? Nikad. Nisi? Ja sam ti mnogo stroga prema sebi. Ja to čim sam uočila i shvatila, ja sam to odmah krenula da rešavam. Ja sam rešila. I sad, hvala Bogu, Gospodu. Znaš kakva, peva, pesmeva, sve. Gde je ona sada, kod tebe ili kod dvoje? Kako ste se dogovorili? Kod mene. Kod mene mi živimo sako mog brata i snaja, imam najbolju snaju na svijetu, samo da ti kažem. I ne volim da živim sama i ja ne volim samoću. Ne volim samoću i ne umet sama i da sam sama s njom u stanu, uvijek uhvatila bi me neka tuga i ja to ne volim. Ja sam navikla sam u partnerstvu. Ja sam jedna izuzetno jaka žena koja bira da bude sa nekim i koja je samostalna svoja, kvalitetno svoja da bi bila kvalitetno nečija. Znači, žena mora da bude samostalna i svoja da bi kvalitetno bila nečija i onda sad, kada nisam u vezi, pošto sam se tek razvela, ja živim s bratom i živit ću s bratom dok god ne nađem nekoga s kim želim da živim zajedno. Eto, ne volim da živim sama i iako imam sad svoj stan, neću živjeti sama s detetom jer eto, ne volim, ja volim da mi je puna kuća, ma nek sve bude kršlo, nek se ne znam čije su stvari gde, ali ja jednostavno volim kad uđem u kuću da mogu da popričam, volim, imam tog nešćeg, čak malo i, znaš ono, muslimanskog u sebi, oni tako vole čoporativno da sede. Da žive i da porodi. I meni su prijatelji strašno muslimani, imam to u sebi, znaš, volim to, volim zajednicu, volim da ima ljudi kad uđem. Skoro si... A mislila sam da to neću voleti. Kao devojka, ja sam davala intervjue, ma kakvi, ne,
punim ti se, ja sebe ne prepoznajem. Mm-hmm. Sad volim da nije punim kuće. Na Instagramu i tokom svog tog tvog virtualnog predstavljanja, koje ja volim da nazovem tvoj mali reality, znaš da ja to nazivam mm-hmm. tvoj mali reality, upoznala si nas u jednom trenutku sa ocem, a sada si, a skoro si nas upoznala i sa majkom. I napisala si vrlo, objavila si njenu fotografiju i napisala si vrlo emotivnu poruku. I sada, kakva je bila tvoja majka prema tebi i kakva si ti majka Leji? Iz onoga se stiče utisak da ti i tvoja majka niste baš, ne mogu da kažem u dobrim odnosima, to je bez veze, nego da se baš ne razumete često. Ne razumemo se. Moja mama i ja smo odličnim odnosima, ali se uopšte ne razumemo. Da. Ne razumemo se. Moja mama je želela da je budem advokat. Ona ne voli tvoj posao? Ili... Sad voli. Aha. Sad voli. Ona i ja smo imali uvijek isti cilj. Ali moja mama nije shvatila da put do tog cilja nije onakav kakav je ona zamislila. Jer ona je živjela u jednom drugom vremenu. Moj tata je prvi muškarac, ona je ostala ceo život s njim, troje dece itd. Skućili su ogromnu imovinu, krenuli su nule, veliku imperiju, ja sam od nje učila i zanat i posao i sposobno sam na svoju majku. I ta lojalnost prema partneru sledila sam od moje majke. I u životu svog muža ne bi mogla da prevarim. Znači ja ću pred izađem iz braka, ali neću ga prevariti, znači mm-hmm. sam taj tim. Taj odnos prema partnerstvu moje mami je, na primjer, tata mu bio na prvo mesto. Mi, djeca, smo bili tu, ali tata je tata, tata je glavni, tata je baja. I taj, kad me pitaš koja je figura mog muškarca, pa kao moj otac, moj tata je uvijek bio baja. Moj tata je bio gazda restorana, kad pitaš šta sebi priželjkom budućnosti, pa gazdu. Restorana? Ne, mora restoran. Mora da ima svoju firmu. Da bude svoj, sam svoj gazda, gospodar svoje sudbine. Da li će bude restoran, da li će da bude firma, da li će da bude... Kiosk, pekara. Pekara. Parfimerija, nebitno je, a mora da bude bre gazda ko moj čale. Mm-hmm. I mama nije opravdavala taj moj put, na primjer to što sam je bila voditelj, jer ja nije to moj keva nije mogla da stvari. Mm-hmm. Ali onda je shvatila da je to bio put jedne časne osobe. Mm-hmm. Da ja nisam bila časna, u smislu toga da sam prihvatala neke ponude koje su diskutabilne prirode, ja ne bih vodila reality, to onda ti kažu. Ja nisam telo to. Ja sam časno išla, vodila reality, stepenik po stepenik, vodila jutarnje na televiziji, tamo barala rekorde gledanosti, došla na Pink. I moja mama sada se ponosi sa mnom, ali vidiš, to je vrlo interesantna stvar. I to je savjet omladini. Postoje momenti u životu kada moraš da se skloniš od svih. Kad moraš da prekineš kontakt sa svima. Pa i sa roditeljima? I sa roditeljima. Ti si prekidala dve kontakt godine. Sa roditeljima. Šta, niste razgovarali? Ne. Nisi im se javljala? Ne. Ni oni tebi? Ne. Ja za sebe uvijek volim da kažem ja sam Bog samotnjak. Ja zato volim zajednicu, zato što sve mogu sama, ali uvijek biram da živim u zajednici. Pa čekaj, šta su bili razlozi da se ne čuješ ne. Sa roditeljima dve ne. Godine? Ne, ne. Jednostavno, ja sam želala da gradim svoj put sama. U tom smislu, i kad sam se negde izgradila, kad se rodila Lea, e onda je sve došlo na svoje mesto. Jednostavno, oni to nisu razumeli. Znači, i udala si se bez njihovog znanja ili... Da, nisu znali. I nisu bili na svadbi, na venčanju? Jesu, pa smo pravili kako. Dobro, da, ali jesu. Na samom venčanju... Jesu, pa mi smo, pa sladila smo u restoranu kod mene, smo mm-hmm. postoji šteljik. Jesu. Pa nisu znali za veritbu. Mm-hmm. Za svadbu su znali, za veritbu nisu znali. Ali, eto, to je taj bio jedan moj buntovnički period života. Joj, Bože, samo da Lea to meni ne uradi, što sam nisu ja ti oprostili? Ma kako da ne boli mene, mi se bole, pa... A ti sebi jesi oprostila to da, se ni, da se dve godine nisi čula sa ocem i sa majkom? Ja bih isto radila, to je bio put i tako je moralo. I oni to znaju i sad, zato su sad dobra sa mnom, znaš. Znaju oni, odmah može restrikcija da udari. Ja sam samo svoj gazda. Sve sam u životu stekla sama, ni od roditelja ništa nisam dobila, da se razumemo. Tako da, i o tome si pisala da su braću i sestre više nagradili od tebe, ali tako? Nisu, nešto si pisala. Sve to dođe, moje ime u veliku imovinu, sve to, ali negdje moja mama je želela da ja izrastem u borca. Ali su je metode bile malo jače. Naš, malo su gestapovske metode, ali zato sam ja izrastala ovakvu ženu sa principima i hvala moje majici. I uvek ću da je, uvek ću je braniti, jer ja sam negdje razumem nju, ali ne dam sebe. Znači, mm-hmm. poštujem svoje roditelje i sve, ali ja sam individua za sebe. Ja sam postala ono što sam želela da budem i dokazala sam da sam bila u pravu u prvom momentu.
I još jedno pitanje, evo poslednje za kraj. Pošto si ti kraljica rejtinga i dižeš ovaj svoj rejting, šta misliš, da li ćeš da digneš moj rejting? Ti sam po sebi imaš rejting zato što si svoj, zato što umeš da postavi. Jednostavno ti umeš čoveka da uđeš u dušu na svoj način, da uvek kažeš svoje mišljenje, ali da jednostavno ne uvredim. Ti imaš to da ne uvrediš, zato što ti to govoriš iz duše i nemaš tu nameru, ti ne mrziš nikoga. Ti samo kritikuješ pojavu ili kritikuješ neko dešavanje, ali prema osobi nemaš negativan odnos. U pravu si tu, nemam prema osobama generalno. Ti nemaš mržnju, Mili. Nemam. To je tvoja prednost, shvataš? Ti umeš da kritikuješ, ali ne mrziš. Jer kad se formira mržnja kod novinara, onda oni prolupaju i završaju na psihijatriji, pre ili kasnije. Znaš, ne smeju to, ljudi treba budu dobri. Možemo mi da kritikujemo. Nemojte da se svađate. Možemo mi da kritikujemo nekog, kritikujem ja neke političare iz našeg bližeg okruženja, ali ja izuzetno znam da istaknem da su oni super. Dokle je stigla knjiga za koju si mi ukrala ideju, ali ajde, slušaj, ali oprostit ću ti. Šta sam ti ukrala? Pa nije u redu da budeš ti Jovanizmi, a ja Milizam, a ja krenuo pre godinu. Pa znaš koliko Lizama ima? Pa znaš ko, pa ima toliko, ali sad si baš u ovom trenutku kad ja imam Milizam, ti si rešla da pišeš Jovanizam. Od Jovane, Jovanisti. A, to su fanovi. To su moji fanovi, Jovanisti i Jovanizam. Ali mi imamo drugačije namještivo. Ja pišem o životu. I ja pišem o svemu onome što sam negde na svom iskustvu naučila. Ljubavni odnosi, muško-ženski, sve zamke koje sam imala, koje sam izbjegla, čak i one koje sam upala, pa sam, znaš, u životu kad upadneš u zamku, vrlo je važno u kojom brzinom koračaš kroz vatru. I to je isto važno da ljudi nauče. I imam tu taj jedan Jovanizam, verujem sebi, ne zato što sam uvek donosila ispravne odluke, već što sam preživela moje pogrešne, a je bilo i pogrešnih odluka. I nadam se da će uskoro ta knjiga da ugleda svetlost dana. Hoćeš praviti promociju? Hoću, ali čekaj prvo da vidim ko će da mi izda knjigu. Zar je moguće da tebi niko neće da izda knjigu? Nisam se angažovala. A nisi se, aha, dobro. Nisam stigla to na red, moram, sam rešavala ovo ono, ali recimo do kraja godine bi bilo puno da se to realizuje. Dobro. Prikupljam štivo. Dobro. Hvala ti na ovom razgovoru. I kad opet da se vidimo, a? Pazi, prošlo je 3 godine. Samo ću ti reći, molim te, ovo za kraj. Da. Potpuno iskren razgovor i opušten. Ti meni otvaraš uvek neku novu čakru. Jedno novo pogled. Od tebe sam došla kad sam se porodila. I kad jedna nova era, tad sam počela posle da vodim jutarnji program posle tebe. Sad sam došla kad sam se razvela, neka naš naredni susret bude pred moj drugi brak. Au, dobro. To možda bude i za 4-5 godina. A možda ne bude nikad. Ili neka naredni susret bude neka ekskluzivna reportaža sa svadbe. Znaš šta mi je krivo? Nikad bi nisi plakala kod mene, a odeš kod drugih kolega i plačeš, oni te toliko isprovociraju da plačeš, a ja... Ne, oni su me samo hvatali u momentima kad sam bila slaba. Jako ranjiva, ali tako? Tako je, imala sam te momente kad sam imala probleme na poslu, kada sam bila emotivno slaba, kad sam donosila odluku, jer trebalo je doneti odluku da izađeš iz braka. Onda je ovo moje bolje, ali tako? Onda ja te hvatam kad si najjača. Kad sam najjača i uvek mi doneseš nešto novo i vide da ćeš da ću poslovenicije nešto novo. Javit će se gospodin sa parkinga. Stvarno je dobro. Hvala. Volio taj misteriozni gospodin sa parkinga.